Nakon 4 godine u bekstvu, Đorđe Prelić uhapšen je u Španiji. Njegov advokat Ivan Bajazit kaže da ne veruje u brzo izručenje njegovog branjenika Srbiji. On će tamo sigurno imati advokata koji će njegove interese zastupati. Što se mene tiče, ja bih se protivio zato što nisam uveren da mu je ovde omogućeno pravično suđenje, naprotiv. Pretpostavljam da će slediti molba srpskih organa, odnosno ministarstva pravde, za njegovo izručenje. To je procedura koja može i po ubrzanom, a i po proširenom nekom metodu da se sprovede, tako da ja baš ne očekujem uskoro da Đorđa Predića izruče Srbiji, ali postupak je takav da ću ja podneti zahtev za ponavljanje postupka koji je pravosnažno okončan, znate kako. Advokat porodice Tatona Slobodan Ružić očekuje da Prelić u ponovljenom postupku bude osuđen. Uobičajena je situacija kada se uhapsi neko ko je bio u bekstvu, a kome je, da kažem, pravosnažno presuđeno, da ima pravo na ponavljanje postupka. To pravo će sigurno i on da iskoristi. To pravo nema nikakve veze sa ovim postupkom koji je trenutno u toku, što praktično svi ostali već osuđeni traže ponavljanje postupka. Dakle, to su dve odvojene stvari. Osim ako bi Prelić mogao da ponudi neke nove činjenice za koje mi ne znamo, a naravno pod uslovom da te činjenice koje ponudi može i da dokaže. Očekujem da će biti ponovljen postupak, ali ja i u ponovljenom postupku očekujem istu presudu. Branioci dvojice pravosnažno osuđenih na višegodišnje kazne zatvora zbog učešća u ubistvu Brise Tatona podneli su letos zahtev za ponavljanje postupka. Advokat Ivana Grkovića Zora Dobričanin očekuje da u ponovljenom postupku budu saslušeni očevici koji nisu saslušani u prethodnom postupku. Znači radnika garaže, svedokinje koja je prijavila slučaj hitnoj pomoći i ostalih svedoka očevideca. Mi imamo već izjavu svedoka radnika garaže overenu pred sudom. Imamo audio zapis i transkript svedokinje koja prijavljuje slučaj hitnoj pomoći. Ako oni te i takve izjave budu ponovili pred sudom, onda će svakako biti apsolutno evidentno da u pitanju nije ubistvo, jer svi oni govore o tome da je pokojni Brise Taton sam pao, da ga niko nije bacio. Napadači na Brise Tatona osuđeni su početkom 2011. godine na ukupno 240 godina zatvora. Pravosnažnom presudom apelacionog suda kazne su umanjene tako da je 14 napadača dobilo ukupno 123 godine zatvora. Kazna Đorđu Preliću je umanjena sa 35 na 15 godina.